Dobar dan ljudi, dobrodošli na moj kanal Movitoli. I šta ćemo danas uraditi? Pravit ćemo ulje od lavande. Ono što nam je potrebno, to je suva lavanda, odnosno suvi cvijet. U ovom slučaju ja sam koristila ulje koštica grožđa, ali tu može biti bilo koje nerafinisano ulje i potrebna vam je jedna čista, po mogućnosti sterilna tegla. A ako nije sterilisana, onda možete to uraditi u vašoj rerni 30 minuta na 100 stepeni. I pošto smo rekli šta nam je potrebno, hajde da napravimo ulje. I vidite, ovako ćemo odvajati, da ne kažem kidati, cvetove lavande, cvetić po cvetić, koji je prosušen. Ova moja lavanda, ona je bila jedno 5-6 dana se prosušila. Svežu sam je uzela ovaj svežanj i taj cijeli svežanj ću staviti u teglu sa uljem. I sad možemo ovako na papir čisto da vidimo, kao kad pada sa drveta voće, da vidimo šta će pasti, a ostalo možemo seckati ili makazama ili kidati. Stavimo našu teglu koja je sterilisana prethodno i ubacujemo polako cvetić po cvetić. Da, inače ovo je vrlo dobra terapija za nerve. Ne samo lavandino ulje kao lavandino ulje i sam taj njen miris koji je potpuno fantastičan, već samo pravljenje ovog ulja, taj proces dok vi odvajate te cvetiće, bar na mene deluje umirujuće, pošto vam je potrebno malo strpljenja i malo vremena. Tako da ja se nadam da ćete uživati i sa mnom, a i dok sami, nadam se, pravite vaše ulje koje možete koristiti u razne namene, možete koristiti praktično na cijelom telu. Ja se u svom poslu koristim dosta prirodnih ulja, ne volim ono parafinsko ulje, ne volim sintetičko ulje, tako da odavno već pravim samo ulja, pa sam htjela i da podelim na prvom mestu pravljenje ulja od lavande. A inače svake nedelje nadam se da ću vam pokazivati drugo ulje. Vidjet ćete i sami. I kao što vidite, ja to polako odvajam i verujte mi, uživam u tome. Sad, zašto je dobro konkretno lavandino ulje? Ono deluje na prvom mestu umirujuće. Umirujuće kako za kožu, tako i za nervni sistem. Sam taj miris lavande vas opušta. Deluje umirujuće na bolove, na upalne procese na koži, deluje opuštajuće na mišićni sistem, tako da doprinosi jednoj opštoj relaksaciji. Možete je koristiti na više različitih načina. Možete je, recimo, koristiti praviti jastučiće. Možete u vidu ulja, u vidu cvetnih vodica, onda eterskih ulja. To su ona koncentrovana ulja koje dodajemo osnovnim uljima. I na različite moguće načine vrlo meni je bar prijatna ta cvetna vodica koja baš je onako osvežavajuće leti. Znači stavite u jednu flašicu sa rasprašujućom pumpicom i onda se samo poprskate s vremena na vreme kada to želite i vidjet ćete koliko ćete se prijatnije i opuštenije osjećati. Tako da imamo ovde još malo da odvajamo naše cvetiće i da ih stavljamo u teglu.
Ostanite sa mnom i nadam se da vam se sviđa ovaj video kao i ovi prethodni. Nadam se da ćete pogledati ove prethodne gde su uključene razne vežbe za boljitak našeg zdravlja, a ovo je jedan novi dodatak koji takođe doprinosi našem zdravlju. Tako da, lajkujte, subscribeujte, prijavite se na kanal, zapratite i vidite šta će se sve novo dešavati na njemu. I nadam se, naravno, da će vam se to i svidjeti. Kao što vidite, ovdje je ostalo još malo da odvojim ove cvetove sa stabljike. Samo malo da to rastresimo sa njih. Tako. I sada ćemo uzeti ove stabljičice sa strane i svo trunje tu koje se nalazi i na papiru, koje nam nije neophodno da stavimo u naše ulje jer ne potpada u kategoriju lavandinog cveta. I lepo sve to uklonimo što nam nije potrebno. Uzmemo našu teglu, lepo ušuškamo cvetiće lavande, uzmemo naš papir, pa poput fišeka sipamo ostatak cveta u teglu. Pa lepo to rastresemo da to sve lepo slegne, kao što vidite. I onda uzimamo naše ulje koje smo prethodno pripremili i nalivamo polako cvetove lavande da ogreznu lepo u ulju i nalijemo sve do ove linije na tegli, znači otprilike prst ispod vrha tegle. Obično uvek šta god da radimo, obično uvek nalivamo uglavnom do te linije, ne više od toga. I kad nalijemo, evo sad će to uskoro da se završi kao što vidite, samo još malo. Evo ga. Zatvorimo lepo flašu. Uzmemo našu teglu, malo je izrotiramo, malo promrdamo da izađe eventualni vazduh, odnosno mihurići vazduha ako postoje u tegli. I onda uzmemo naš zatvarač. Vidite kako je lep, ima pčelicu na suncokretu. I onda lepo, polako zatvorimo teglu. Dobro, proverimo. I onda vidite šta smo dobili. To će polako da upije i da izgleda potpuno drugačije posle izvesnog broja dana. Tako, eto, to je naše prvo zajedničko lavandino ulje od suvog cveta. A bit će i ono od svežeg, iako neki kažu da se ne pravi od svežeg, ali verujte mi, može, ja sam pravila ranije godina i od svežeg cveta, tako da je moguće napraviti od svežeg cveta, a da se ulje ne pokvari ili da se ne obuđuju cvetići ili nešto poput toga, uglavnom da se razmnože bakterije. I evo našeg ulja koje stoji u poluzaseni 40 dana i nakon toga se proceti.